Hvala predsjedavajuća. Imam par pitanja za Aleksandra Vučića i Ivicu Dačića kao potpisnike u ime države Srbije takozvanih briselskih sporazuma. Naime, u poslednjih nekoliko dana imali smo priliku da čujemo i kroz medije, a pre svega kroz izjave ministra inostranih poslova Ivice Dačića, da su Surinam i Gvineja Bisao povukle svoju odluku o priznavanju jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova, što je naravno, ukoliko je to istina, ja verujem da je to istina i za razliku od Aleksandra Vučića koji je svojevremeno govorio o Ivici Dačiću 2008. godine, konkretnije da slaže šta god da kaže, ja verujem da je to istina i radujem se toj istini, kao što verujem da se raduje čitava ova skupština. Njegova poslednja izjava, koliko sam uspeo da vidim, da je rekao da će taj broj zemalja koje su priznale nezavisnost Kosova spasti ispod 100, što je takođe za radovanje. Ali naravno to postavlja nekoliko pitanja i postavlja jedno osnovno pitanje koje ću ja postaviti predsjedniku Republike Aleksandru Vučiću i Dačiću. Kada će to država Srbija da uradi? I dokle će da čeka da to drugi urade, a da ona zapravo, sprovodeći briselske sporazume, zapravo priznaje nezavisnost Kosova. Dakle, kada će povući svoje potpise, svoje parafe sa takozvanih briselskih sporazuma? Jer verujte, posledice po naše šanse da zadržimo Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije daleko veće imaju briselski sporazumi nego ova pojedinačna priznanja te države. Kao što vidite, neko ko je priznao verbalno ili na nekakav drugi način nezavisno Kosovo može u određenom trenutku i da povuče tu odluku i kakve su posledice, praktično nikakve posledice, dolazimo na neko prethodno stanje, za razliku od briselskih sporazuma gde je država Srbija, odnosno oni ljudi koje je vode, u ovom slučaju pre svega Aleksandar Vučić, prepustio briselskim sporazumima državu Srbiju takozvanom nezavisnom Kosovu na taj način što je prepustio institucije srpske institucije, državne institucije, takozvanom nezavisnom Kosovu. Drugo pitanje je, koje postavljam u ime preostalog naroda sa prostora Kosova i Metohije, zašto se Aleksandru Vučiću žuri da reši pitanje Kosova i Metohije baš sada, baš ova generacija i baš on u ime te generacije? Zašto to sada pokušava da rešava? On govori da to radi zbog naših dece, zbog budućih generacija. Verujte, ja sam pitao svoju decu, imam ih troje, do duše nisu više deca, punoletni su, oni su mi upravo rekli da ukoliko imam prilike da se sretnem sa Aleksandrom Vučićem, da mu kažem da baš on to ne čini, jer čini to na potpuno pogrešan način. I treće pitanje koje želim da uputim takođe Aleksandru Vučiću je da danas odgovori srpskoj javnosti da li će potpisati takozvani obavezujući sveobuhvatni sporazum sa državom Kosovom. On je ovoj javnosti to najavio, rekao je da to država Srbije, ukoliko želi u Evropsku uniju, mora da učini. Očekujemo sada, odmah, na početku, da kaže da li je spreman da takav potpis stavi na tom dokumentu i na taj način i konačno prizna separatističku tvorevinu u Prištini. Hvala vam.